I pozdrav svima ljudi, ovdje Stefan sa kanala Stefan HD i danas igramo Team Fortress 2 ponovo, ali nema šanse, ova igrica je neprevaziđena. Znači Team Fortress 2, evo da spavljamo naša strana. Samo što igramo na drugoj mapi, mapa se zove Heat Tower. Server je, se zove Science.com valjda i igramo sa mojom omiljenom klasom, snajperom, vidi ga, ide prestani, molio bih te. Ja će ga snajper u tebi, ću glavu da presjetim. Još bio spaj, da mislite to. Gledaj. Pa sad, a nisam čak ni budio u glavu, ne verujem. Ovo si mi bio, bre. Prepara, nije rebo, vidi promaši. Kill. Dobio sam achievement, wow, kao, what the fuck, what is izlatao čovjek. Dobro, pošto rekao idemo na mojom uvjerom kosom snajperom. I zatvorio sam. Moram se zatvoriti tam, izvinjam se. Ne znam, na kraju, neću nam pokazujem iteme, htio bih da najavim da će biti uskoro Team Fortress 2 sa mojim drugom, najvjerojatnije na ovom serveru, ali bit će i Minecraft, to sam rekao da će biti, pa nije bilo, pa kakav kill, brate, razbijamo Heavy. Biće Minecraft, samo bih želio da znam, biće mi Minecraft preživljavanje, a biće i Minecraft Skywars, ali biće uskoro, neće biti, sada stijem malo više Fortress, tako da želio bih samo da to znate, da ne bude kad će Minecraft, znači obavešteni ste. Dođi, dođi, ako smiješ, ako si muška, ižno ženska, šalim se. Pa dođi be. Ne idu te kao možda tebe, nemoj ješti, dajže molim ga skinemo odavde, pa izad, što ga ne zapali. Ovaj će me hilne, gdje je onaj dispenser? Beži, leči me. Hvala ti. Šta ovdje piše Gmaster? Kako? Pa bio je critical, pa vrati headshot, ovaj da se nije nešto uopšte nije nazvan. Headshot bio i ništa, nisam dobio kill, mislim, žalit ću se. Da proigramo se, dođi se s time, igramo još malo sa snajperom, dođi da izađe ako smeš. Klip neće biti duži od 10 minuta, baš sam to razmišljao da vam kažem ovo pa opet sam očekino, brate, hoće sad nešto. Evo ima ovaj fokus, kad pritisnete R, kako da kažem, oružje vam je jače, dajte neki mini kric, evo sad ćemo da probamo, zapravo, evo, sad ste vidjeli. Kakav to mini kric, mrtav sam, ali nema se, ba ste vidjeli. Sad ćemo da kažem da, klip neće biti duže od 10 minuta, niti ovaj najduži klip koji za sada bi ih izbacio na mom kanalu, eno da snajper tamo, bi bio od maksimum 15 minuta. Jedino ako bude tad, s mojim drugom mogu da izbacuju i duži, recimo, kako se kaže, do 20, možda čak i preko. Ali u suštini ne bih volio baš toliko duge klipove. Ubio me Putin. Vladimir Putin. Samo ga zove Vladimir, da jeste Vladimir. I kilnut je i on. Brate, vidi ovo. Babyface Blaster je kod Blaster. Dobro, idemo s snajperom, ajmo, šta ćemo sad?
šta ćemo sad sa skautom? Za skauta imam i ovu sataru koju sam dobio malo pre, niste vidjeli to. Inače desni klik bacate sataricu, sad ću onda skinem nekoga su. Ubio me s leđa. Potato head, zar ju? Zar ti? Ja, brate, ja pola engleski, pola srpski, sam nepismeno srpsko-englesko dete. Vidite? Jao. Igramo, sa parom. Idemo da ih ubijemo. Idemo da ih malo spržimo, da pravimo slaninicu. Šalim se. Idemo da skinemo nekoga, promašio sam njega, la. Evo, ovo možda bude neki single novi, snim pesmu, ko što Serbian Games bio uradio. On snimio pesmu čovjek i boli ga uvo, zapalio sam ga i dobio sam asist, jebe ga, nisam stigao, stvarno nisam ovo. Što sam se baš nekako zaglavio, veoma čudno. Da, menjam klasiko lud, znam. 6 enginera, sad ću ja. Sad ćete vidjeti. Ajde, respawnaj me. Idemo da napravimo sentry gun koji će biti ovdje, tu. Idemo malo po metala. Malo metala. Nisam rekao ko je taj drug. Taj drug je... Znam je zato što je rekao u višem centri. Taj drug je...